Dobrodošli na YouTube kanal Mačva Info iz Crne Bare. Evo ga, Željko, on zna sve. Ovaj. Njemu ide jezik 350. Ajde, Željko. Ajde, Nosonja! On je inače Jula BMW. Koja je ovo televizija? Jula BMW, a on ima Audi. Ovaj put na Rumskom vašaru sam u potrazi za ventilatorima. Tražim ventilator za Dragišu Draju Poznanovića iz Crne Bare. Međutim, samo jedan primjerak ventilatora ima koji radi na 220 volti. Možda ima još neki, ali ga nisam uočio, nažalost. YouTube kanal Mačva Info iz Crne Bare. Mačva iz Crne Bare. YouTube kanal Mačva Info iz Crne Bare. U komentarima dole ostavite šta vas interesuje da snimim, da se raspitam za cene, ako se desi da sam u mogućnosti. Danas, 2. maja 2024. godine, nisam bio u mogućnosti da se raspitam za sve cene traktora, jer dosta prodavaca nisu pored svojih traktora. Pošto sam ja došao malo ranije, krenuo sam u 9 časova i ovaj video materijal je sniman negdje oko 10 časova i 30 minuta. Još je rano, pošto je ovo dan pre Rumskog glavnog vašara. Jebem ti zvono međetsko, ali ovo... To je za Johan Dere. Ne znam ni ja od čega su. Ja to sad... Zna se cena traktora. Znači, ovaj je 3600 evra traktor. Ovaj suva, ja. Ovo crkve ne drži malo uštuki. Jes. 3200, jeli? Dobro, vamo je dobar, stvarno je dobar dole, samo kutija malo je takav dobra kutija, dobra, samo tu bilo je to iznad, ja išao ovo sa strane malo. Ja onda naš napravi jepo. Ja uzmem i otvaram. Čega stoji tegl? A, tegovi.
odlična hauba. A Cvjetovu dao, ne govorio da bi njemu govorio. A Cvjetovu dao par ovaca i nešto iz pčene jabuka. Kakva je cena haube za Fergusona? Tu samo gazda zna, ja nisam gazda, ja sam tu radnik njegov. Jel ima, ja vamo pratim neke poljoprivredne grupe i Da, onda da, nisam ja gazda, gazda je ošo. preporučuju indijsku, kaže indijska nije nikakva, kaže ja menjam, ovdje uzmem polovnu. Da, Jer je od 0, otišao je gazda, ne? 0,6 je debljina Rekao bi lima. ti da znam. Dobro. Pošto su ovi motori za zalivanje? 100 eura. 100 evra, a drugi zeleni? Isto. To uopšte nije puno. Mi ne mremo ga. Kaže meni, tako pita mene, kaže Brko. Otvori internet, naćeš jedno nove po 100 eura, a eno moji su preko polovi. A u mene prava OHV motori, pogledaj. Kaže, a ovo sad sve duplo manje, ali na slici je to lepo. Jeste. I kaže toliko košta pa raspadne se. 100 evra jeste. Ti stvarno? Gdje smo mi onda? Jao moj. A ova ozbiljna pumpa koliko košta? 150 i ona tam. To sve neozbiljno. 150 evra. Ne, tamo sam bio na stanu. A oni odemo u onu veliku kuću, tamo je baba bila, pored Olivera. Ja kažem, baba, nemam para, kaže idi u kuću, ja uđem u kuću, digni stolj, a ono ispod stolnjaka 200 eura. Kaže, uzmi i odnesku. Majstore, šta ti s njim? Bilo tako, ej. Kolike su gume, pa su odrasle. U ovu može da se zapadne. Znači ovo su gume za Amazonke prskalice. Odrasle traktore, odrasle gume. A ja nešto da ti predložim. Slikaj ovo, ovdje ima motore za traktore. Tu je i telefon. Vidiš? Motori za 539, 542. Da.
I telefon. 061 273 40 60. Ispravni svi može se probati. Imam uslove za probu, imam probni stol, može da probaju. A pa onda vi ste stručno lice. A ja za to. radim to 50 godina. Nego Dobro. kad već radiš, to je to slika i to. Da, evo, to je već nešto ozbiljnije. Ovo je ozbiljnije, imam ja na internetu, samo nešto ovi dana miruju, nešto pozivi miruju. Zadnji 5-6 dana ne znam šta je. Nemaju ljudi pare, mjesec dana ne zovu uopšte. Ovo je usisna grana za 577. Da. Isti je broj telefona. Da. I zamajac za 577. Zamaja za 577. Nema, ni jedna tezga nema. Pa verujem, gotovo. A ne, pa idem ja radim to i znam da li ima. Ništa, bit će ovo objavljeno, pozdravljam vas. Sretan rad. I da dobiješ dobru platu za sve. To je sitno što ja ovo snimam i što dobijem. Pa da dobiješ nagradu za svoj rad. Molim te, neću da se petljam u to. Za koje ovo traktore, pošto se ja malo razumem u gume. Ne znam, evo gazda, pitaj ga. Koji su traktori? Pa IMT vidim. Gdje imaju i satove ovdje, a ljudi tražu, hoće original, hoće teleoptik. Evo ga teleoptik. Ja ne znam ni šta je ovo. Neke stege jesu. Koji su motori na prodaju ovdje, od čega su? Ima i kombajnski i traktor. Kombaj je traktor. 244, 246 i 1034. Tačno crveni kombajn motori. Imamo starog tipa, to je isto kao Fergusona starog tipa, novog tipa nema. A ovo sito, ovo je kombajn. 142. 142. 140 inca i dvojka. Ovo je kraj video priloga broj 4 koji je snimljen dan pre Rumskog vašara na 2. maj 2024. godine. Do kraja mjeseca objavit ću još nekoliko video priloga sa ovog istoga Rumskog vašara.
A vi da bi vam stizalo obaveštenja kada objavim nov video prilog, lajkujte, zapratite YouTube kanal Mačva Info iz Crne Bare, ne košta vas ništa, a meni puno znači. Zahvaljujem.